ovo što danas radimo je važno. Da prepoznamo probleme privrede i da rešavamo probleme privrede. To je važno. I da imate vladu koja je tu da pomogne privredniku, da mu dođe na noge. Ne da čeka da se u Beogradu, nego da dođe da vidi šta je problem i da rešavamo taj problem. Nije Zaječar manje važan od Beograda i nije manje važan od Novog Sada. I treba doći u Zaječar i vidjeti šta je problem. I ajde da rešavamo te probleme. Godina je preduzetništva, godina je u kojoj mora da zapošljavamo ljude. U Ministarstvu rada, kao jedan važan deo Ministarstva rada, nalazi se Inspekcija rada. Inspekcija rada i ove godine ima važnu ulogu da poveća zaposlenost. Veliko mi je zadovoljstvo što danas ne moram ovde da govorimo o inspekciji rada u smislu da se nalazimo u preduzeću koje ima loše iskustvo sa inspekcijom rada, odnosno inspekcija rada ima loša iskustva ovde sa preduzećem, jer ovde su svi radnici prijavljeni, ovde su svi radnici zaštićeni u skladu sa propisima bezbednosti i zaštite na radu, ovde je prosek zarada na zaista zavidnom nivou za naše pojme, nešto preko 40.000 dinara. Inspekcija rada je, zaključno sa 31. majem, imala 24.841 pregled. Pronašli smo 7.684 neprijavljena radnika. Od toga, na osnovu naših rešenja i odmah po pronalaženju tih radnika, zaposleno je 6.201 lice. U budžet Republike Srbije, na osnovu prekršajnih postupaka koje smo pokrenuli, uplaćeno je 111.333.000 dinara i još na osnovu rešenja koje izdaju naši inspektori na licu mesta još nekih 12.600.000 dinara. Dakle, ovo je godina u kojoj ćemo se i dalje boriti protiv sive ekonomije i to je veliki podsticaj i doprinos upravo ovakvim preduzećima kao što je Telefonika, koje rade u skladu sa zakonom i kojima nelojalna konkurencija može samo da škodi. Zato postoji inspekcija rada i zato smo tu da radimo zajedno i da naučimo jednu važnu stvar. Inspekcija rada ne služi samo da bi kažnjavala, već služi da upozori, već služi da pomogne, već služi da se pomogne, da se zakon poštuje, a kada budemo u potpunosti ustanovili poštovanje zakona u svakom preduzeću, onda ćemo moći da kažemo da imamo dobar ambijent i onda ćemo sigurno privlačiti investitore. Inspekcija rada je ove godine do 31. maja pronašla 354 neprijavljena privredna subjekta. Od tih 354 neprijavljena subjekta, samo 20 je prestalo sa radom. Svi ostali su ili registrovani ili su ušli u proces registracije. To je naš konkretan doprinos zapošljavanju. Prošle godine mi smo na osnovu rešenja inspekcije rada zaposlili preko 16.000 ljudi. Sigurni smo da ćemo ove godine i više. U godini preduzetništva Vlada Republike Srbije ima svaku želju i svaku nameru da poveća broj radnih mesta, nikako da ih smanjuje. Ja sam danas ovde upravo da vidim koji su problemi i kako te probleme možemo da rešavamo. I sa sigurnošću mogu da vam kažem da će već sledeća vlada, koja će vrlo brzo biti formirana, da će rešiti ovaj problem. Ovo je primer neodgovornosti lokalne samouprave koje je ugrozilo funkcionisanje ovog preduzeća, koje je to uradilo ne vodeći računa o potrebama grada, o potrebama radnika, ne vodeći računa da svi mi moramo da radimo da povećavamo broj radnih mesta. Dovođenje nove investicije, proširenje poslovanja firme, otvaranje novog pogona je nešto što može mnogo da pomogne Zaječaru i pomoći mu mnogo više nego bilo kakva ekološka taksa i pomoći mu mnogo više nego novac koji se slije u nekakav opštinski budžet i odatle bude potrošen kako god i gde god. Ja sam danas ovde u ime Vlade Republike Srbije da kažem da ćemo mi uraditi ono što je do nas i da ćemo zajedno sa lokalnom samoupravom učiniti sve da se našim poljskim prijateljima pomogne i da se zaista ispravi to što nije bilo u redu i nije dobro urađeno prema njima. Nije ovo, nažalost, usamljen slučaj, imali smo mi ovakvih slučajeva širom Srbije. Bilo je dosta lokalnih samouprava koje su svoje greške i svoje propuste, svoje pražnjenje budžeta ispravljali i punili tako što su uzimali od onih koji rade. Nije stvar da uzmete od onog ko radi, nego da mu pomognete da radi još više. Za nas bi 100 novih radnih mesta bio veliki napredak u ovom kraju. Kao što bi bio i veliki i politički, čak i politički uspeh kada iz jedne zemlje dođe investicija ovde. I kada uspete da iz neke druge države ubedite nekoga da investira kod vas. Nama je ovde čak rečeno da postoji mogućnost da se deo fabrike iz Poljske prenese u Zaječar i da se i samim tim značajno poveća opet broj zaposlenih, a samim tim da se poveća i proizvodnja i doprinosi i sve ono što ide uz fabriku koja radi, što ide uz fabriku koja funkcioniše. Zato je Vlada Republike Srbije tu i sigurno će već sledeća vlada, opet kažem, vrlo brzo biti formirana i da ćemo vrlo brzo moći da se obratimo i rešimo i ovaj problem.